Dobro veče, gospodine Nikola. Hvala vam puno što izvoli malo vremena. Znam da ste umorni, danas je bio težak dan. Dobro veče. Hvala na pozivu. Zaista sam kao i uvek počastvovan kad me pošteni ljudi zovu da dam svoje mišljenje. Hvala na tome, ali nema na čemu. Vi ste bili danas jedan jako zanimljiv dan. Danas je, kako da kažemo, 2 u 1, što bi se reklo modernim jezikom. A možda i 3 u 1, sad to ćemo možda za toku razgovora da utvrdimo. Neko se jako dobro dosjetio, a zna se ko voli simbole i ko je naši prijatelji sa zapada. Pa su na današnji dan 11. jula, kada se obeležava godišnjica ili taj memorialni dan onog zločina što se desio u Srebrenici, na taj dan su odlučili da Rio Tintu poklone jedan deo Srbije i da mu dozvole da iskopava, a opet sve je to začinjeno time da u jednoj lošoj organizaciji, koliko sam ja obavešten, ali vi ćete nam iz prve ruke ispričati, ovi ekološki aktivisti jednostavno ne budu zapaženi, a sa druge strane da glavni igrači budu žene u crnom i da se samo o tome priča. I opet susret dve Srbije i hajde da vidimo da li ćemo dočekati da ona iskonska prava pobedi ili ne, to treba, ja mislim, treba dugo živjeti da bi se dočekalo. U svakom slučaju ispričajte na gospodin Nikola, vi ste bili tamo, kakvi su vaši utisci i kako je to sve danas izgledalo? Ja sam opet bio razočaran današnjom organizacijom, što mi inače ne čudi, jer su isti ljudi taj protest organizovali kao i u Loznici pre nekoliko dana, 10 dana, kada sam isto bio tamo i bio prevaren, jer su isti ljudi predvodili i ovaj skup. Pazite, ovo je suviše ozbiljno da bi se mi igrali sa sudbinom naroda i države. Jer ova odluka upravo takvu težinu ima. Ne možemo prepustiti to ljudima za koje ja lično ne verujem da rade za narod. A meni je Dragan Simović koji šuruje sa Ljiljanom Bralovićem, sa Zlatkom Kokanovićem, sa Marijanom Petković, mi je lično zabranio da se obratim prisutnim građanima na zboru više prigradskih naselja opštine Loznica u Gornjim Dobrinjama, gde su građani poslali kola po mene na 300 km udaljenu destinaciju da me dovedu, da im kažem na koji način se mogu i trebaju boriti protiv terorista. Rio Tinto je teroristička organizacija i to morate shvatiti. Tu nema reči, kompanija, ovo, ono. To su teroristi. I kada su me videli da sam doneo motiku, da ih naučim kako se ona koristi, kao u Prijepolju, kada sam pre 15 godina sprečio Rio Tinto da izgradi dve brane preko Lima, onda mi je taj Dragan Simović zabranio da se obratim prisutnima. Naravno, pre toga njegov saradnik pokušao da mi otme motiku. Molim vas, pa to ni policija ne može. I onda kad su vidjeli da to ne dolazi, ne mogu da sprovedu, sa nekim je razgovarao na mobilnom, naravno zna se ko nalogodavac, zabranili su mi da se obratim prisutnima. I šta sam sad ja trebao? Te izazovem neki incident da me predstave kao sumanutim čovekom, povukao sam se i ljudi su me vratili nazad još na novih 300 km udaljenosti. Pa ljudi, o čemu mi pričamo? Ti isti ljudi su i danas se obraćali prisutnima, poput Zorana Radmilovića u predstavi Kralj Ibi. Narode moj, molim vas, i narod su prisvojili. Ti isti prevaranti koji rade za režim, vuku nas za nos. Danas je samo falilo ono na kraju, ajmo u šetnju, jer je premalo ljudi ostalo od onih uvr glave 500 ljudi, ostalo na 40 stepeni u hladu da bi ih vodali po Beogradu. Samo je to još falilo. I posle odluke Ustavnog suda koji je portir predao prisutnima,
i kad je pročitano, shvatili smo da smo opet prevareni i da nam očekuje, da nas očekuje prava borba. Mi više nemamo vremena za gubljenje. Žao mi samo što me nisu poslušali da ponesu motike. Ne bi ih zadržavali ispred vrata. Ja sam pitao ovog bezbednjaka koji nas je obezbeđivao i bio iza mojih leđa kada su pokušali građani, odnosno predstavnici građana, delegacije da prisustvuju toj sednici Ustavnog suda, na šta imaju pravo. Oni samo prisustvuju i slušaju i gledaju uživo šta se radi i kako se donosi odluka, da li telefonom ili svojim argumentima. I kada su im vrata bila zatvorena i pored lupanja obezbeđenje nije otvaralo, ja sam pitao ovog bezbednjaka, jel treba ja da dođem sa motikom da im otvorim vrata? Tako se radi. Vi kad ponesete motiku koja je dozvoljena po stavu policije, zapamtite, policija odobrava nošenje motike na svim javnim skupovima i protestima. Jer to nije hladno oružje, to je poljoprivredna alatka. Mene tri puta saslušava policija zašto ja pozivam naroda ponese motike na moj javni skup koji organizujem. Ja i sa jednom rečenicom matiram. Šabac se više nikad neće ponoviti. I gotovo. Ali izvinite, motika ima i svoje značenje. Da nema, ne bi policiji obezbedili kupovinu kostobrana od čvrste plastike, ali ni to im neće pomoći ako narod izađe sa motikama. Samo da pokaže svoje opredeljenje. Molim vas, da se ne igramo više. A dobro, gospodine Nikola, ja se znam što sprekidam, ali vi ste baš navali da nose motike, pa Srbi da su tele motike ne bi bežali od motika kod djavo od krsta. Tako da, to je danas realitet. Ko sme da se slika za Instagram sa motikom, molim vas. Ne. U svo poštovanje napominjem, bejzbol palice, motke, močuge, oklagije, metalne štangle su zakonom zabranjene. To je hladno oružje. Zato možete odgovarati po zakonu o javnom redu i miru. Ja to ne želim ni da pomislim, niti da preporučim. Jer bi znosio odgovornost kada neko zaglavi 30 dana u zatvoru zbog prekršaja javnog reda i mira. Ali zbog motike niko im ne može ništa zameriti. A ipak, pogledajte samo, svako ima na vikendici motiku. Znaju šta je motika. Motika nas je i odhranila i odbranila. Molim vas, to je tako. I mi moramo sljedeći put da se okupimo ili ispred predsjedništva ili pred Narodnom skupštinom da razbucamo tu jazbinu ulične bande koja je državnim udarom osvojila vlast u Srbiji. Pa shvatite već jedan put, mi nemamo izbore od 5. oktobra 2000. godine, kada je prvi put ulična banda osvojila vlast državnim udarom uz pasivnost vojske i policije kojima je to ustavna dužnost. I od tada se državni udar ponavlja svaki 4 godine, samo sa drugim akterima. I vi sad kad pogledate ko su ti akteri, ko je ta ulična banda koja je zauzela vlast, pa to je da se čovjek prekrsti i levom i desnom rukom. E, kad pogledate... kod ulične bande, recite nam, ko je sve danas bio na ovom protestu? Koga ste vi onako zapadili? Video sam te političare, onog, ne znam kako, iz koje stranke, da li je Milićević, ne znam, trenutno ne mogu da se sjetim imena, Milićevića, vidio sam i Novakovića, poznajem ga, bio je predsjednik Skupštine opštine, stari grad, Novi Sad, da sam ja bio 4 mandata za redom sa njim, odbornik i tako dalje. Vidio sam i druge. Da. Čekajte, taj Novaković, je li to onaj iz SNS-a što je posle preuzeo odbor SNS-a u Novom Sadu? Ne. Borislav Novaković, bivši predsjednik gradske skupštine u Novom Sadu. Ne znam kome sada pripada. Video sam i gospodina Lutovca, video sam gospodina Ćutu, koji sedeo do mene, molim vas, do mene je sedeo.
na onom horizontalnom delu koji služi kao rukohvat, oslonac prilikom silaza sa stepenica. Samo nas je jedna osoba razdvajala. Ljiljana Bralović je isto bila pored mene, Zlatko Kokanović takođe, na snimcima ih nemate, niti na N1, niti na RTS. Moj transparent na kojima je pisalo vojsko, policiju, zaustavite izdaju, branite ustav, stanite na stranu naroda. To se nije prikazivalo, a to je suština toga. Mi utičemo na vojsku i policiju da izvrše svoju ustavnu dužnost, da uhapse izdajnika, da možemo da ih procesuiramo. Ljudi, kakve ostavke što udbaši proturaju? Kakve ostavke? Predsjednik Srbije se mora uhapsiti. Njegov život nam je najvredniji na svetu. Njega moramo da čuvamo kao malo vode na dlanu. On se mora uhapsiti i procesuirati. Da nam kaže komu je od okupatora i šta naredio. Da sprovede za uništenje i naroda i države. A onda da nam kaže na koji račune milijarde ukradenih evra ostavio. Pa američki ekonomisti tvrde, pazite, to je zvaničan podatak, tvrde da su braća Vučić teški 70 milijardi dolara. Znate li koliko je to? Pa mi možemo dva spoljna duga Srbije da otplatimo samo sa ukradenim novci. A gde su ostali? Možemo čak tri nacionalna stadiona da napravimo. Pazite, u vezi nacionalnih stadiona, ja odgovorno tvrdim, oni nisu građeni radi sporta, radi korišćenja u sportske svrhe, zabave naroda i tako dalje. Ne. To su sabirna mesta sutra kada se proglasi nova pandemija. Svi koji su neposlušni će biti odvajani u te sabirne logore na stadionima. Molim vas, to je informacije koje sam ja zaista iz proverenih izvora čuo. Pa ne bi se tamo u nekom selu gradio stadion, da ne kažem kojih razmera. Shvatite to. Nego, svi koji odbio vakcinaciju, kao što sam ja odbio svo ovo vreme, ja sam nosio žutu traku na levoj nadlaktici na kojoj je pisalo nisam vakcinisan, sa kojom sam ulazio u autobuse, u poštu, u banku, niko mi nije smeo zabraniti ulaz i bez maske naravno. U onome Vojvodinskoj banci teo sam da tučem portira, obezbeđenje. Sedim, čekam poziv blagajnice, bez maske naravno. On mi prilaze i saginje se prema meni i licem u lice na 20 cm mi kaže stavite masku, a njegova maska na grlu. Ljudi, meni retko kada pukne film. Tog trenutka kad sam skočio, kad sam ga opsao i kad sam rekao, sad ću ti glavu. Bezo je preko hola da ga nisam mogao stići. Ljudi, to je takav zločin koji su sproveli nad nama da ne imam reči opisati i neko zato mora odgovarati kad tad. Ali hapšenjem predsjednika Srbije svi ostali padaju kao domine. Samo treba zatvoriti granice, pohapsiti i u radne logore zatvora, nećemo imati dovoljno. Pa mi moramo da osnijemo radne logore za te zatvorenike. Pa niko od njih neće pisati memoare, radit će za svoju hranu koju dobijaju tamo. Ko ne ispuni normu, neće dobiti večeru. I još nešto, da zapamte, ne pretim klanovima porodice. Ali po zakonu svaki punoletni član tih ljudi koji su izdali i narod i državu su odgovorni kao saučesnici, tako da znaju i oni njihovu sudbinu. To je po zakonu, po ustavu, kako god hoćete. A ne da se zbog onih opisnih radnji kao neka njihova deca kopaju rudnik uranom i šta ja znam, neko proglašava maltene ratnim zločincem i da se traži njegov progon,
zbog pretnji predsedniku i njegove porodice. Ne, ne, ja ne pretim, ja samo kažem po zakonu, svako ko je bio član porodice, glave porodice koja je pljačkala, uništavala narod i državu, mora da odgovara kao saučesnik. Pa on je znao šta mu otac radi ili majka. Naravno, ne ono što je bilo na čelu vlade Srbije, ono stvorenje, nego majke koje su imale svoje djece. A trpele, i znale su, ne trpele, znale su i uživali su u plodovima pljačke svoga supruga glave porodice. Kažite mi, ja opet da se vratim na ovo danas, kakva je situacija bila, šta je dogovoreno, kakvi su planovi za dalje, imali planova uopšte? Pa ti navodni organizatori su nam rekli, pratite naše stranice, opet ćemo vam prirediti ovakav protest pa ćemo znati, pa ćete znati šta ćemo dalje da radimo. Moj stav, moramo doći pred skupštinu, to je leglo zla. Moramo skupštinu razvucati motikama. Pazite, kad to govorim, nemojte me smatrati da sam skrenuo s puta zbog ove temperature, molim vas. Ja sam u Prijepolju sprečio Rio Tinto da izgradi dve brane preko Lima, zahvaljujući motikama. I sve sam te instrukcije davao telefonom. Da li shvatate? Telefonom. Ja nisam bio tamo. Nije bilo potrebe. Ali kad sam rekao ovako ili nikako, uspećete. I oni su to uradili. Telefonom. Motika je bila ključni argument za odbijanje Rio Tinta da gradi dve brane preko Lima, čija tačka bila na dnevnom redu da se usvoji. On je potkupio ne samo predsjednika skupštine, kome je zaposlio ćerku, dao joj stan u Beogradu, nego je potkupio i dobar deo odbornika. Ali nije smeo. Dva puta izlazio za govornicu i molio predsjednik, takvog korumpiranog predsjednika, da stavi tu tačku dnevnog reda na izjašnjavanje. Ovaj nije smeo. Jer se s polja čulo udaranje motikom o zemlju. Zgrada se tresla. Zgrada se tresla. A moj nalog je bio mojim prijateljima, mojim saradnicima iz ekološkog pokreta Prijepolje, koji sam osnovao prije toga nekoliko mjeseci, rekao sam, jedan li dođe bez motike i šutete ga napolje. Svi moraju da imaju motike u rukama. Pa daj da se ne igramo više. Razoružali su nas, ali imamo oružje. Upotrebite ga. To su motike. Nema te sile koja će se suprotaviti motikama. Samo narod da ih opkoli i da počne da ih steže, posle ih može razoružavati i skidati do gaća. Ali sa motikama. Molim vas, shvatite ovo upozorenje ili poziv da se ponesu motike najozbiljnije što možete. Da. A recite mi, ako sam ja dobro razumeo, vaš stav je, i moram da priznam da se ja negde slažem, da je ovo u stvari jedna igranka nameštena da bi opet istrpela energija naroda i da bi ova cijela priča prošla. Tako je. Da se kaže, eto, malo smo se bunili, ni mi smo protiv toga, ali ništa konkretno zapravo nije urađeno. Tako je, to su radili cijelo ovo vreme. Zar nije ambasador Amerike, gospodin Hill, organizuo one šetnje po Beogradu? On je to organizovao, ne neko drugi. Ne neka organizacija ili režim, ne, ambasador Hill, pa ja sam to lično video, bio sam jedan put, došao sam sa kolegom, hajde da vidimo i takav protest koji je završio šetnju. Ljudi idu u ogromnoj masi, pričaju međusobno kao da idu na piknik. Sve bili radnici javnih preduzeća državne uprave kojima je naređeno da izađu na ulice da izigravaju protest građana Beograda ili Srbije. Pa dajte, nisam mali, ja ipak imam dosta godine iskustva, molim vas. Tako da kažem, jedini način suprotstavljanja ovoga jeste da se svi skupimo pred Narodnom skupštinom i da razvucamo tu jazbinu
ulične bande. Nema nam drugi. Alternativa je stravična. To opet to i govorim. Ja sam 69 puta organizuo svoje proteste pred Narodnom skupštinom, predsjedništvom, vladom, generalštabom uprave, policije za grad Beograd, gde sam javno tražio da vojska i policija izvrše svoje ustavne dužnosti. Ili će narod spontano izaći kad se nešto stravično desi, spontano, a onda će biti krvi do kolena. To im pričam, ljudi. Pa ja ne gradim, ja nisam član jedne političke stranke. Ja ne gradim karijeru. Ne treba mi nikako materijalno blago, vikendice, ovo, ono, novac, šta ja znam. Ne mogu me kupiti. Pa dokaz je to što sam za 4 mandata u Skupštini grada da mi niko nikada ništa nije ponudio. Jer su znali odgovor unapred. Ali ako to ne uradimo, Srbiji se ne piše dobro. Biće uništena. Pa sam direktor ovoga Rio Tinta, taj Chad Bluvit, kako se zove, rekao da je imao 500 bušotina po Srbiji. 500. De nameravaju da otvore rudnike čime ovi izdajnici na vlasti to dozvole. Znate li šta to znači? Srbija nestaje. Postaje jedno ogromno jalovište, jedna mesečeva površina. A narod će biti ili protiran ili umreti od gladi. Neće imati to njihov život, plodne oranice, oni od toga žive. Ne, to treba sve biti uništeno. Mi morate shvatiti, mi smo izdani, mi smo okupirani i mi smo u ratu. Protiv nas se vodi vojna agresija strane vojne sile ABH metodom, atomskom, biološkom, hemijskom metodom. I ovaj toplotni udar je posljedica te agresije ABH metodom. Jer u tim hemijskim oblacima iz aviona 30% otpada na aluminijum oksid, na jone aluminijum oksida, a preko onog akceleratora, pojačivača elektromagnetnih talasa na Aljasci, preko prijemnih stanica u svakoj zemlji, ti joni aluminijum oksida se usijavaju, zagrevaju i spale sve ispod sebe. Oni to mogu, ali tačno kao na šahovskoj tabli, hoćemo Srbiju, ne Mađarsku, hoćemo Srbiju, ne Rumuniju, oni to mogu da sprovedu. Pazite, ovo nije moje mišljenje. Opet se ograđujem, nemojte me smatrati takvim, ali ceo svet je pročitao izjavu generala Leonida Ivašova, koja glasi: Amerika ima klimatsko oružje sa kojim može da sprži svaku zemlju na svetu. Ja samo prenosim tu izjavu, jer verujem čoveku. A vi, kad kažemo tako nešto, mi, mislim, ekolozi, onda kažu, to je teorija zavere, oni su ovakvi ili onakvi, Nikola je radikalan za moje predloge, šta je znam. Molim vas, radikalan. A ja policiji, pred svim ovim institucijama režima, kad sam držao proteste, javno sam govorio podatak iz naše istorije. 1881. godine, kada je ministar inostranih poslova Čedomir Mijatović potpisao kapitulaciju Austro-Ugarskoj, narod je spontano izašao na ulicu. Oborio isto naprednjačku vlast kao i danas što je bila. Pa ih onda vio po Beogradu i umlaćivao motkama kao besne pse. Molim vas, to je istorijski podatak. Da lažem, već bi bio u zatvoru. A u Timočkoj krajini, gdje je prethodne godine u krvi ugušena čuvena Timočka buna, tamo su ih nabijali na kolac i vrteli na ražu. Molim vas, pročitajte istoriju. To se desilo. Istorija se ne ponavlja, istorija se vraća. Znači što je problem, Nikola? Problem je što su naslednici tih divljaka, što su pekli ljude danas na vlasti. Ne, grešim. Ne grešim uopšte. To je radikalska buna, Timočka buna je radikalska buna, taj radikalski ološ koji je izveo revoluciju 1903. je danas, njihovi potomci su danas na vlasti. Tako da jednostavno... Ja govorim o posledicama.
To će se desiti ponovno. Pa ja govorim da je to nemoguće izvesti zato što je Ološ koji je došao 903. na vlast i vlada i dan danas. Ja govorim sistem, o građanima, ne o vlastima. Ovde je sistem promenjen i jednostavno vi govorite o motikama i u pravu ste. Ali da ste pozvali narod izađe sa onim kineskim štapićima, ja verujem da bi bilo 100.000. Ali niko neće da se uhvati za motiku i da se bori. Znači svako hoće da slika, da to objavi na Instagramu, ne znam, na TikToku i tako dalje, ali neće ništa konkretno da uradi. Jednostavno vi pričate o narodu kada je narod verovao u nešto i želao da se bori. Ne, ali ovaj narod danas apsolutno ne želi da se bori i to se vidi na svim ovim pričama i vidi se jednostavno da prosto ne postoji nikakva želja da se bude slobodan i da se ovdje Srbija bude opet, kako da kažem, jedna jaka i moderna i moćna zemlja kao što je bilo u 19. veku. Ne, ne, to može samo ako uhapsi predsjednika i istera okupatora. To tada. Ali ovaj, govorimo o današnjem protestu. Ovaj današnji protest je loše organizovan jer je morao da izvede pola miliona Beograđana kojima preti... Znam, ali koga ćete izvesti u 12 sati na ulicu? Mislim, po paklu. To je nerealno, pazite. Ne. U 8 sati. Protest je zakazan u 8 sati. Ono ostalo je bilo zavlačenje tih 500 ljudi. Ali da je bilo 500.000, pola miliona, zato što će izgubiti vodu za piće, zato što će izgubiti mogućnost da se okupaju u Dunavu. Nadi cigani, znate li šta znači 1000 tona dnevno koncentrovane sumporne kiseline ispuštati u Jadar, u Drinu, Savu, Dunav? Nećemo, ništa živo neće ostati do Crnog mora u toj reci, u tom slivu. Beograđani neće imati vode ni za piće, ni za kupanje. Možete da birate samo u koju vodu ćete piti, običnu ili gaziranu kupovnu, ili da se kupate u običnoj ili gaziranoj kupovnoj vodi. To vam je mogućnost, a to će izvesno biti. Pa ja ne izmišljam, ljudi, ja samo upozoravam i iznosim informacije koje dobijem od naših stručnjaka. Iza mene stoji preko 200 profesora univerziteta, preko 10 fakulteta koji sarađuju sa ekološkim pokretom, koji nam dostavljaju informacije, čija imena tih pojedinaca ne mogu da iznosim. Rekao, ja trpim posljedice tih stavova koje javno iznosim, ne moraju oni. I to je prećutni dogovor. Oni znaju, sem u posebnim slučajima, neću da pominjem njihovo ime. Držim ih kao svoju bazu. A ja sam samo glasno govorni. Ja sam aktivista. Ja sam izvršni organ najuspešnije ekološke organizacije u Evropi. Jedine na svetu koje se ima takve... Pa mi smo preteča. Mi smo preteča svetskog stremljenja u zaštiti životne sredine. Pazite, preteča. Mi smo 2 godine pre usvajanja one agende 21 o zaštiti životne sredine u Rio de Janeiro 1992. godine 5. juna u Rio de Janeiro. Mi smo od te tri odrednice u praksi ostvarili 2 godine ranije. Možemo da kažemo da su nas kopirali, a 3. odrednicu smo opet ostvarili u praksi 2 godine pre usvajanja Arhuske konvencije koja je obavezivala sve države da osnuju ekopravnu zaštitu za svoje stanovništvo. Znate li šta to znači? Ja sam izvršni organ, znači sve što mi baza naloži, kaže, podnese informacije, ja sam dužan da obavestim javnost. Pa 8 godina pre ove tragedije u školi na Vračaru, ja sam je predvideo i do detalja opisao ko će kada, na koji način izvršiti taj masakr svojih vršnjaka. 8 godina ranije. Znate li šta to znači? A nisam Baba Vanga. Ja sam samo izneo informacije koje sam dobio od naših stručnjaka. I to sam napisao i objavio 15. maja 2013. godine. Objavio u saopštenju za javnost. I
ta tragedija će se ponoviti, zapamtiti. Ponovila se 24 sata kasnije u Obrenovcu i okolnim mestima. Ali ta tragedija će se ponavljati iz istih razloga. Molim vas, iz istih razloga koje sam naveo u tom saopštenju od 15. maja 2013. godine. I niko ništa. Ćute svi. Do nove tragedije, onda ćemo opet ponavljati ovaj scenarij koji se desio od tada kod nas. Prvi put. Kataklizmička su vam, kataklizmična, pardon, su vam ovaj proročanstvo, gospodine Nikola. Realno. Kažem, realno. U svakom slučaju, niko ne može da ih ospori. O tome se radi. U svakom slučaju, kako stvari se, to je nema nam druge nego da se držimo motike, a to će vodom biti jako, jako teško. Moramo se boriti. Svim raspoloživim sredstvima. Pazite, svim raspoloživim sredstvima. Želimo da opstanemo. Želimo da svoje dece obezbedimo budućnost. Molim vas, nema nam drugi. Nećemo pisati transparente, nećemo skupljati peticije da molimo za svoj život. Alo, ljudi, borite se. Imate pravo i po prirodnom pravu i po ustavu i zakonu da se borite za svoje uslove života. Pa niko vam to ne može ugroziti, a vi to ne znate ili ne želite da to prihvatite. Jedan čovjek je došao kod mene u ekološki pokret, smrknut kao da je došao sa sakra. Ja ga gledam. Ne mogu da verujem da mi takav čovjek ulazi u kancelariju. Pozdravimo se, pitam ga koji je razlog. Pa eto, kaže, prolazio sam s druge strane ulice i vidio na našim prozorima natpis ekološki pokret Novog Sada, pa ko velim, ajde još vama da ispričam svoju muku. Svima ostalima sam ispričao svoju muku. Ja, izvolite, saslušam ga i on meni priča. Ima njivu od koje živi. Elektrovojvodina je sprovela svoj dalekovod, bandere, struje, baš ne dalekovod, nego struju, po sred njive. Ne može da je obrađuje zbog niskih ovih žica, može kombajn da zakači, tako dalje. Ne može da proda upravo iz tog razloga, nema kome se nije obraćao. I došao i kod mene, ja ga pitam, vrlo korektno, da li ste vi vlasnik te njive? Jesam. Da li ste upisani u katastar, a ne vaš otac, neko drugi? Ne, ja sam vlasnik i upisan u katastar. Pa kada šta čekate? Kada bih ja upao u vaš stan, da li biste se nekom žalili ili bi mu vatili za vrat i izbacili napad? On me gleda, kažem, testere u ruke, seci, bandere, ruši. To tvoje. Da, i to sam ga pitao. Da ste im dozvolili bilo kad usmenom i pisanim putem da postave te bandere, taj sistem distribucije električne energije? Kažem, ne. Evo, konseci, brate. I posle mesec dana čitam na onoj srednjoj naslovnoj stranici događaja iz Novog Sada, velike naslov, dva prsta debljine, hod po mukama tog i tog čoveka. A samo u naslovu, pod naslovu piše, svima se obraćao, a nikomu nije pomogao osim ekološkog pokreta Novog Sada. A poslije kroz priču da nas više nije pominjao, do finala uzeo je testeru, sekiru i posekao se. Ljudi, to morate shvatiti. Znate šta je vaše ognjište, vaša imovina, branite ga svim raspoloživim sredstvima. Tu više nema, pardon, tu čak ni motike više nisu važne. Branite se, sekiru u ruke, branite se. Branite svoju budućnost, svoje dece. A da ne filozofiramo, niti da se delimo po političkim strankama. Sekire u ruke, motike u ruke. Branite se. Imate pravo na opstanak, ljudi. Ne znam šta bi vam više rekao.
Ja mislim da smo dosta rekli i da ste dosta rekli, u svakom slučaju, kao i svaki put, sve rečeno, a sada ko posluša, posluša, ko ne posluša, sada mu radimo. Tako je. Što vi kažete, nije ni loša ni ta kisela voda da se pije ceo život, jedino što će malo kamen u bubregu da krene od toga, ali dobro. Gospodine Nikola, bilo mi zadovoljstvo kao i uvek, moram da priznam da ovog puta priča bila malo mračnija i da smo predviđanja prilično realna, mračna, ali što realna, realna predviđanja, realna. Ovo ponavljam zbog onih koji slušaju, mislim, nadležnih organa. I ovom bezbinjaku iza mojih leđa rekao sam, pa jeste vi svesni da ovo vodi prolivanju krvi? Ovo se ne može trpeti večito. On samo sleže ramenima. Molim vas. A s takvim se mora prekinuti. Ja bi bio najradosniji čovek na svetu kad bi se to ispravilo mirno, bez ikakvih problema prolivanja krvi, jedne kapi krvi ili tako dalje. Najradosniji čovjek na svijetu, a nemam nikakvog interesa u tome. Samo želim ovom narodu pravo na budućnost, na slobodu. Ljudi, po Ustavu pišu, članu 2 i 3, da imamo pravo da slobodno i neposredno biramo svoje predstavnike u parlamentu koji će nas zastupati. Ko nas sad zastupa? Pogledajte snimak pa ćete se zgroziti kad vidite one sponzoruše koje je neko birao preko kreveta sa usnama debelim, sa dva prsta i tako da vam se smuči. I one dižu dva prsta da odlučuju o vašoj sudbini. Alo, alo, mi to mogli da dozvolite? Da vam neka uličarka kaže kako ćete vi vaspitavati svoju decu ili pod kojim uslovima ćete živeti. Zaista nemam reč. Kad ja koji sam poznat po, da ne kažem kakvim izrazima i rečima, to neka drugi odlučuju, nemam više reči da to opišem. Nemam više reči. A to što me neko naziva, moje metode su radikalne. Ne. Ne postoje radikalne i mirnodopske rešenja. Postoje uspešne ili neuspešne. A ja žudim da mi neko iz naše zemlje kaže da grešim, da nisam u pravu. Žudim za to. Video sam te političare koje sam naveo da su gledali moj transparent koji piše zahtev vojsci i policiji. Ljudi. I onda kad sam došao u Novi Sad i kući, kad sam se probudio, gledam ovaj sukob građana u Novom Sadu, fašisti i ovi drugi. Ljudi, u našoj zemlji zvanično uveden nacizam. Molim vas, nacizam. Ne fašizam, on već postoji. Od kako je Srpska napredna stranka došla na vlast, fašizam je uveden u Srbiju. Ali ja sad govorim o nacizmu. Ja bio lično na protestu ispred medicinskog fakulteta u Beogradu, gde je gospodin Borislav Antonijević iznosio podatak da je dekan medicinskog fakulteta pisanim putem naredio da studenti koji nisu vakcinisani ne mogu da prisustvuju nastavi. Da radnici medicinskog fakulteta koji nisu vakcinisani ne mogu da dođu na svoje radno mesto. Ljudi, o čemu mi pričamo onda? Nacizam vlada u Srbiji. Fašizam je već uveden. I mi ćutimo, gledamo. Treba li oni da donesu naredbu 100 za jednog? 100 za jednog. Danas gledam dnevnik, onaj vlasnik pečenjare koji je bio na čelu Elektroprivrede Srbije, sad je promovisan za predsjednika opštine Obrenovac. Molim vas, onaj čovjek koji je imao, koji se bavio pečenjem prasadi, jagnjadi, iz pečenjare izvučen i postavljen na takvu odgovornu funkciju od koje zavisi cela zemlja Elektroprivreda Srbije. I kada je doveo do uništenja, onda su ga sklonili. A sad su ga postavili na čelo opštine Obrenovac. Da i nju urniše da nestane. Pa ljudi, ko je to lud?
Molim vas, ko je tu lud? Bar da mi neko kaže, Nikola, nemoj više iznositi svoje reči u javnost, ti si lud, a da mi to dokaže da sam stvarno lud, da nisam u pravu, da ne govorim istinu, ja ću ga poslušati. Pa znate li koliko sam puta ranije pitao svoju suprugu, jesam ja lud, jesam ja poludeo? Kaži mi, brate, da ne izlazim na ulicu, da se više ne oglašavam, da ne sramotim tebe i decu. Na svu sreću imao sam njenu podršku i do danas sam izdržao uz bezbroj pokušaja likvidacije. Prestao sam da brojim. Ja nešto moram da vas pitam, eto ja znam ono što gledalci ne znaju, to je da ste vi zapravo teško bolesni, da ste vi jedva izdržali današnji ovaj protest i jeste. Kako se osjećate večeras, jeste dobro, jeste... Pa, odmorio sam se popodne, ali stvarno ti kažem da sam mislio da ću putem do stanice da padnem negde, samo sam još merkao da ću da padnem na asfalt ili na travu uz trotoar. Toliko mi je bilo zlo. Ja sam ceo dan imao takve bolove u nozi, imam trombozu koja se sada aktivirala, ne mogu da opišem koji su bolovi. Sam rizikovao i život, odlaskom taj tromb se mogao pokrenuti, ali na svu sreću otišao sam, došao sam zapravo do železničke stanice na Prokopu, kupio kartu, voz je ubrzo krenuo, došao sam kući bez ručka, bez ičega, od sinoć nisam ništa stavio, od jučerašnjeg ručka ništa još nisam stavio u stomak, ne mogu, nemam snage niti apetita, odmorio se u krevetu, odspavao 2 sata, malo istuširao nogu hladnom vodom i sad sedim za računarom, mogu da radim bez bolova. Tako da sam se izvukao i da odgovorim na to tvoje pitanje, da sam preživeo. Eto, to je primer onima koji su mislili danas ne mogu da dođem, vruće, teško mi je. Kada vi kao svojim ozbiljnim godinama sa ozbiljnom bolešću ste u stanju, ja mislim da i mnogi drugi koji su u Beogradu danas bili, mogli su da izađu, a ja znam da mi je nekoliko ljudi reklo, pa ićemo kao da vidimo šta će biti na protestu ovih žena u crnom, čisto očekivali su neki sukob ili nešto da smatruju. Da, predstavu, neku predstavu. Ali se niko nije jednostavno bavio litijumom, eto opet kažem, i namerno su zato izabrali ovaj dan i ja mislim da je to i simbolika da nas ponize, kao što su nas ponizili u Ujedinjenim nacijama, tako je, kada su izglasali ovu sramnu rezoluciju o tome da je ubistvo 1000 vojnih ratnih zarobljenika genocida, zapravo je samo jedan... Laž, to nije bio ni zločin. To je bila odmazda nad onima koji su vršili masakr, da li se čujemo? Čujemo se. Koji su vršili masakr nad nedužnim civilima u Skelenima i ostalim mestima oko Srebrenice. Oko Srebrenice. Ljudi, ponovo se ne može opisati šta su radili sa živim, sa decom. Ti isti koji su imali bazu u Srebrenici. Ja sam gledao snima kada je general Mladić javno upozoravao javnost za taj UNPROFOR koji je bio tamo u Srebrenici. Zaustavite izlaz odreda Nasera Orića da nam kolju civile po okolim selima ili ćemo morati da osvojimo Srebrenicu. Ovi to je planirano, nisu ništa uradili. General Mladić je ušao u Srebrenicu i gledali smo snimke. Sve žene, starce, decu punio, ukrcavao u autobus i slao van Srebrenice. Ovi ostali su bili zločinci. To je bila odmazda. Odmazda. A ostali su skupljali po onom maršruti kuda su krenuli da naprave proboj ka Tuzli. To su ih isto naši ratnici Republike Srpske, vojske Republike Srpske, dočekala i uništila. I oni sad iskopavaju i dovode i sahranjuju. Evo, danas čujem, kaže, još 1000 nešto traže, a da ne kažem koji broj
živi u Engleskoj, Nemačkoj, šta ja znam, upućuje im se poziv na glasanje, a imaju i grobna mesta na tom groblju koji označava genocid. Pa nemojte više, to više degutantno pričati o tome. Ja kad bi bio u mogućnosti ili ukoliko uhapsimo ovog predsednika koji je umno poremećena ličnost, doneću zakon ko izgovori reč genocidu u Srebrenici na teritoriji Srbije, sledimo zatvor. Pa dajte, ne možete da nas pravite više ludi. Pročitajte Vujaklin leksikon i oznaku šta znači reč genocid. To se nije desilo. A ne pričamo o hrvatskom genocidu u Jasenovcu, u Oluji, 95. godine. Čemu mi pričamo? Je bila klasičan genocid, to je školski primer genocida. A o čemu mi pričamo onda? Pa je stvarno bi nekom zapušio usta samo tako kad bi predavnom rekao genocid izvršen u Srebrenici. Blago je reći da sam ogorčen. Blago je reći. No eto, naši prijatelji, partneri i dušebriznici koji nas sada vole i podstiču nas u tome da otvaramo te rudnik litijuma, zakazali su i ovu sramnu predaju i izdaju zemlje, srpske zemlje, ovaj, baš na 11. juli da se to poklopi. Ja mislim da je to jasan, kako da kažem, jedan jasan signal i jasan znak Srbima, Srbi, ima da nestanete i to je to. Mi smo zacrtani kao narod koji mora da nestane. I Srbija da se izbriše sa geografske karte sveta. Shvatite to. Pa nas su Marakeškim sporazumom obavezali da moramo prihvatiti 1 milion migranta. Da svakom obezbedimo obuku, radno mesto, socijalnu i zdravstvenu zaštitu, pravo na školovanje i pravo na veroispovest na svom jeziku. Pa mi ćemo nestati. Ovo se više neće zvati Srbija, ovo će biti Srbistan. Ljudi, kad dovedu svoje porodice, a to su sad sve mladi ljudi, bit će ih preko 15 miliona, odnosno nas, njih 4-5 miliona. Preostali Srba koji su ostali od ostalih rasteranih po celoj Evropi i svetu. Strašno, kažem, ne mogu biti optimističan, Nenade, ne mogu. Šta da kažem za kraj, hvala vam puno još jednom, da dosta je više podataka, evo jasno zanemeo, to se retko dešava. dosta nam je mračenja za večeras, ali u svakom slučaju pravo ste, to je realnost koja nas očekuje. Ako se ne osvestimo i jednostavno ne kažemo zaista nećemo, šta će nama taj litijum, ne treba nam rudarenje litijuma, Srbija ima drugih bogatstava, lepo možda se živi od poljoprivrede koja se uništava, da vratimo privredu koja je bila nekada ono što smo imali, da se ne brukamo, danas nemamo ništa. Baš tako. I šteta je da zemlja ekonomskog tigra sada mora da zavisi od nekakvog litijuma. Ako smo tigar, onda smo tigar, onda nam litijum apsolutno ne treba. Hvala vam još jednom, gospodine Nikola, živi bili, lečite se, oporavite se malo ovih dana, bit će još proteste, bit će još bitaka. Lako noć i prijatno. Biću na crti, hvala ti, Nenade. Zaista sam uživao u razgovoru. Pozdrav.